i sa Trumpom i Bidenom na poslednjim izborima. Ali volio bih da obratite malo ili da iskomentarišete jednu bitnu razliku između Trumpa i Le Penove, a to je da Trump nije menjao retoriku u izbornom ciklusu, Le Penova isto postala neki oblik levičara. Pa, dobro ste mi neki oblik levičara. Ne, nemojte, molim vas, znate moju poziciju po pitanju levog i desnog. To kako se okreneš, nešto ti pozadi, a onda je nešto i levo i desno, pa se okreneš. Recimo da se loše okrenula. Ne, da vam kažem, nema u Francuskoj ni levice ni desnice, to je sve glupost. Mislim, zovu se levo, zovu se desno, sve je to isti sistem. Jer ja imam kontakte sa njom, imam kontakte sa ovim Melanchonom koji je baš ono kao levica, takozvana. Nije sad pitanje da li je trockista, nije to sve. To su sve budalaše, oni su svi isti sistem. I pitanje, sad... Ima jedno realno pitanje, a to je da li hoće da nacionalizuju neke strateške grane ili da ih privatizuju. I Marina Le Pen i taj Melanchon su za nacionalizaciju nekih strateških stvari. Dok je Macron, koji je došao takođe sa levice, je za totalnu privatizaciju svega. BlackRock, ne proda nego poklanja, kao ovaj u Srbiji. Znači, ta priča levo-desno je skroz bez veze, ali vi ste nešto drugo hteli da kažete i razumela sam vas. Da su njeni stavi poslali nalikovati stavima Macrona. Da se ona prilagođavala, to ste hteli da kaže, apsolutno je to tačno i to smo mi, ja sam to odmah videla da ona se jako prilagođava jer je shvatila da neće moći da se približi ovoj vlasti ako ne postane jako tolerantna, meka, soft, prilagodljiva i tako dalje i malo je fali da dođe na vlast. Ali nikako. E sad, šta? Oni su inače najjača faktički partija u Francuskoj. Svaki treći Francus je glasao za to okupljanje nacionalno. Međutim, znate šta? To je ono što smo mi njoj rekli. Ako mnogo budeš igrala taj menuet, jel? A znaš da je softver do 19 časova davao veliku prednost tvojoj grupi, a onda od 19 do 20 časova se sve preokrenulo, jer je tog dana, to sad mogu neki da se ljute ili da misle da nije tačno, ali ja znam da je tačno tog dana na dan drugog kruga izbornog. Znate, drugog kruga je Paris posetio direktor BlackRocka i on je direktno ucenio i rekao ne budu li izgubili nacionalno kupljenje, neće biti olimpijade. Jer Amerikanci, ja oni rade zajedno, Amerikanci su već najavili da će biti terorističkih akata i Amerikanci su već svojim građanima rekli da ne idu na olimpijske igre, pa ste a priori im kažu nemojte ići na olimpijske igre u Pariz jer može da dođe do terorističkih akata. Znači oni u startu dezavuišu te olimpijske igre, a ovaj je došao poslednjeg tog dana drugog kruga izbora i rekao preokrećite sad, oni moraju da izgube, inače nema u Parizu ni igara ni ničega. Mi ćemo sve učiniti da do toga ne dođe. To je ono što ljudi ne veruju ovde da